Sama organizacija jednog ovakvog velikog, posebno međunarodnog događaja, kakva je bila ova zadnja situacija organizovati jedan međunarodni kongres, je i velika čast, ali istovremeno velika odgovornost, usto i poverenje koje je ukazano ovakvoj maloj sredini, posebno jednom ovakvom malom domu zdravlja, da organizuje, da se stavi na čelo organizacije jednog ovakvog događaja. Sada kad je sve to prošlo i kada su sumirani ti prvi rezultati, možemo samo da podvučemo crtu i da kažemo da smo jako zadovoljni, da smo kao organizatori ostavili jedan jako povoljan utisak na, bit ću slobodan da kažem, međunarodnu zajednicu, obzirom da je bilo dosta učesnika iz, kako iz regiona, tako i šire iz Evrope, da su utisci polaznika ovog konkursa jako pozitivni, jer su imali prilike da od eminentnih profesora čuju najnovija dostignuća iz oblasti urgentne medicine, posebno iz onog segmenta koji se tiče te prehospitalne zdravstvene zaštite, odnosno urgentne medicine na samom terenu. Da ne pričamo o tom benefitu koji ima i pirotsko zdravstvo, a samim tim i grad Pirot kao organizatori ovog velikog skupa. Znate i sami da je generalni pokrovitelj ovog skupa bila gradska uprava, dakle grad Pirot, uz učešće stvarno svih ostalih struktura, podržali su Kongres i Ministarstvo zdravlja, Evropsko udruženje lekara urgentne medicine, Udruženje lekara urgentne medicine iz Srbije kao koorganizator. I šta dalje reći, ja mogu samo da budem srećan što sam ispred domaćina imao prilike da se obratim toj široj međunarodnoj medicinskoj zajednici, da ih pozdravim i poželim dobrodošlicu ovde u Pirotu. I još mi je draže kada čujem sad kakve su reakcije svih onih učesnika koji su u subotu napustili grad Pirot puni utisaka i s aspekta struke, sve ono što su čuli, ali i s aspekta onoga što im je grad Pirot kao dobar domaćin ponudio. Vi ste malo primali, pretpostavljam da je to prvi sastanak, neka analiza događaja sa doktorkom Vladanom Stojanović, koja je šef, prvi čovek hitne pomoći, ajde tako da kažem, i pretpostavljam da ste tu neke utiske već kazali. Mene interesuje šta je u ovoj oblasti koja je veoma značajna i koja je prva ruka, da tako kažem, šta je u ovoj oblasti se čulo što do sada nije bilo tako. Kako godine prolaze, uvek se nešto novo i u tim nastupima specijalista, uvek nešto novo izađe. Nije više pritisak 120, nego je 140 i tako dalje i tako dalje. Šta ste vi uočili što je značajno, a novo za pristup pacijentima? Dakle, lepo ste ovo rekli. Ne samo medicinska struka, nego i sve ostale struke se dinamično razvijaju i sigurno da je velika stvar usvajati blagovremeno ta nova znanja i primenjivati ih u praksi. Ovde se, ne mogu da kažem da se nešto revolucionarno moglo da prezentuje, ali nešto što je recimo meni skrenulo pažnju, to je primjena nekih novih metoda u ranom detektovanju određenih poremećaja zdravlja. Recimo, sama u toj predkongresnoj aktivnosti bila je jedna, kako sam ja dobio informaciju, posećena radionica koja je bila organizovana na temu primjene ultrazvučne dijagnostike u urgentnim stanjima. Mi smo do sada živeli u nekom ubeđenju da je ta tehnologija, primjena ultrazvuka, definisana za neke druge nivoe zdravstvene zaštite, za dijagnostiku koja se dalje širi na sekundarnom i tercijalnom nivou zdravstvene zaštite, a ovom prilikom smo upravo demantovani jer su iznešena neka pozitivna iskustva. Drago mi je što je to izveo jedan naš ugledni profesor kardiologije iz kliničko-bolničkog centra Zemun, prezentujući tu neku fokus metodu rane ultrazvučne dijagnostike kardiovaskularnih poremećaja, poremećaja na srcu.
To je nešto što spašava život, prosto rečeno, rečeno u jednoj rečenici, spašava život. Na nama je da ne samo da prihvatimo ovu metodu, nego da omogućimo našim stručnjacima, lekarima urgentne medicine, da kroz odgovarajuće kurseve u narednom periodu savladaju ovu metodu. To ne znači da on treba da savlada kompletnu ultrazvučnu diagnostiku. To je samo jedan segment koji mu u datom trenutku razbija nedoumice koje ima on sagledavajući svog pacijenta. Tu je i trauma, svakako ultrazvuk u traumi. I još jednu stvar sam hteo da dodam, ono što kao i svaki kongres, tako i ovaj kongres treba da skrene pažnju, to je standardizacija usluga u ovom segmentu. Da. Veliki benefit nakon ovakvih skupova je upravo razmena iskustava između pojedinih službi. Recimo, evo, malo pre sam čuo jedno jako pozitivno mišljenje o organizaciji rada hitne, odnosno urgentne medicine u Bosni i Hercegovini, odnosno u Sarajevu. Oni jesu rodonačelnici urgentne medicine u Staroj Jugoslaviji i to treba poštovati. Sva pozitivna iskustva treba primeniti, u krajnjem slučaju treba uporediti sa onim što se radi kod nas. Samo još ovo, pa idemo na sledeću temu. Koliko smo mi, vi ste lepo rekli da će morati lekari urgentne medicine da idu da se obučavaju. Koliko smo mi u ovom trenutku i kadrovski i tehnički u mogućnosti da po nešto od toga što se čulo sprovedemo u praksi? Ja ne znam kako će u narednom periodu to ići vezano za praktičnu primjenu novih zakonskih. Kad kažem mi, mislim na Pirot. Mislim ja na Pirot. U ovoj situaciji u kojoj se sada nalazi konkretno hitna služba Doma zdravlja Pirot, imamo negativnu kadrovsku situaciju. Upravo je to jedna od otežavajućih okolnosti da ćemo mi, ako se ovakav trend bude nastavio u bliskoj budućnosti, imati problema sa posebno tim dodatnim edukacijama. Da ne spominjem situaciju adekvatnog i normalnog organizovanja tog timskog rada u okviru 24-časovnih smena. Tu su kadrovski normativi ovi postojeći dosta nepovoljni. Ja se iskreno nadam da će Ministarstvo zdravlja imati ovo u vidu kada bude donosilo ta nova podzakonska akta i nadam se da će to biti nešto sasvim drugo, jer urgentne službe u svim društvima, pa i ovom našem srpskom društvu, zahtevaju neku posebnu organizaciju. Svedoci smo toga da se krenulo sa novom organizacionom šemom u funkcionisanju transfuzioloških službi. Ovo, mogu da kažem, je neki možda pandamo koji je, ali ja bih mu dao prioriteta, možda je trebalo pre transfuzioloških službi bolje organizovati urgentne službe na teritoriji države Srbije, jer tu već postoje i naša iskustva, postoje iskustva iz okruženja, iz Evropske unije su puno predstavnika boravili u našoj zemlji i savjetovali na tu temu. Mi smo u Pirotu među prvim hitnim službama koje još dalekih 2000-ih godina imala, da kažem, jednu aktivnu saradnju u okviru te političke, generalno političke saradnje Kraljevine Norveške sa Republikom Srbijom. Ovde je poseban aspekt bio organizacija rada urgentnih službi. Direktore, o ovome ćemo malo kasnije razgovarati kad su u pitanju kadrovi, jer to je jedna od bolećivih tema. Ovo što je drugo, što je takođe aktuelno, jeste da ste juče imali ove preventivne preglede. Kako su prošli, kakav je odziv bio, šta ste sve radili i jeste podvukli liniju? Da. Da li smo zdravi? Dakle, pričamo o tim preventivnim pregledima koje je Ministarstvo zdravlja do sada svakog meseca organizuje u svojim zdravstvenim ustanovama. Dom zdravlja Pirot je u ovom mesecu po drugi put organizovao jednu vrstu ovih preventivnih pregleda. Sticajem okolnosti, to je ista paleta usluga koja je
bila i u, i u aprilu mesecu. To je merenje šećera u krvi, merenje arterijskog pritiska i EKG zapis. Mi smo u aprilu mesecu imali negde oko stotinak pacijenata koji su prošli kroz našu ambulantu. Juče je relativno mali broj pacijenata, njih svega dvadesetak se odazvalo na naš poziv da učestvuju u ovim preventivnim pregledima. Čujem da je u opštoj bolnici bilo znatno više, ali verovatno zbog atraktivnosti samih pregleda koji su nuđeni. To je bio ultrazvuk, pregled hormona štitne žlezde i oftalmološki pregled. Ova mala frekvencija u domu zdravlja upravo govori o tome da dom zdravlja u okviru svojih redovnih aktivnosti je na sasvim solidan način pokrio ove usluge. Vi sami znate da kroz preventivni centar doma zdravlja svakog dana pacijenti imaju tu mogućnost da provere svoje zdravstveno stanje, čak sa znatno širom paletom usluga u odnosu na ove koje su juče rađene. Samo merenje šećera u krvi sada je na kućnom nivou, tu manje više svaki pacijent koji ima taj problem sa svojom glikemijom ima mogućnost da u kućnim uslovima to kontroliše. Svi ovi ostali pregledi se redovno obavljaju što u ordinacijama izabranih lekara, a što kroz organizovano kroz ovo, ovaj naš preventivni centar. Tako da taj mali broj koji je juče bio u domu zdravlja mene ne zbunjuje, nego čak govori o tome da dom zdravlja u jednoj kontinuiranoj svojoj akciji to odrađuje. Vi sami znate da sve ove i vanredne akcije koje organizuje naš preventivni centar dislocirajući se što na javnim mestima u okviru drugih ustanova i institucija relativno često radi ove usluge. Tako da sama ova ideja o organizovanju ovakvih preventivnih pregleda, mislim da je došlo vreme da se ona preispita. Sad ću malo nekim svakodnevnim ili složenim problemima da razgovaramo. Obično je radni naslov tog dela razgovora kako je zdravstveno stanje doma zdravlja. Malo pre ste pomenuli da nemate dovoljan broj radnika kad je u pitanju urgentna medicina. Ja sam tad zaboravio da vas pitam, ako oni budu išli na obuku, hoće li imati u svojim ordinacijama aparate da za pregled? Ajmo to, jer će mi biti potrebno u okviru prve teme. Pa, sama tehnologija koja se koristi u našem radu, bar ovde u Pirotu, do sada nije bilo problem. Kako će biti u budućnosti, ja ne znam. Pričam sada o domu zdravlja kao segmentu zdravstvene zaštite. Imali smo u prethodnom periodu, taj period je 10 godina, imali smo jednu sasvim pozitivnu priču sa našim osnivačem, sa gradskom upravom, pre toga sa opštinom Pirot, pri čemu je grad svake godine u okviru svojih budžetskih sredstava definisao u skladu sa našim potrebama, definisao određena finansijska sredstva za zanavljanje medicinske opreme, za nabavku nove opreme. Evo, mi smo pre desetak dana u stomatologiji instalirali jedan najnoviji ortopan, digitalni rengen aparat za snimanje čitavog lica, ne samo zuba. To je uređaj koji Pirot do sada nije imao, ima ga u nekim privatnim stomatološkim ordinacijama. Opet to, zahvaljujući toj pozitivnoj relaciji i saradnji sa našim osnivačem, to je omogućeno. Kako će u budućnosti to biti, obzirom da osnivačka prava od lokalnih samouprava preuzima Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja konkretno kod nas, nadam se da će u okviru svojih obaveza ministarstvo se truditi da obezbedi jednaku tehnološku podršku u svim zdravstvenim ustanovama na teritoriji Republike Srbije. Ja se iskreno nadam, jer ne vidim razloga da to bude drugačije.
Ovde namerno ne želim da spominjem političku konotaciju, jer vlada je vlada, ali bez obzira koja je na čelu našeg ministarstva, računam da su obaveze tog ministarstva jednake prema svima. To nema na jednoj strani majke, a na drugoj strani maćehe, jer je to jedna škakljiva delatnost u okviru koje pacijenti, građani ove države imaju jednaka prava i mogućnost na jednako dostupnu zdravstvenu zaštitu od Preševa pa sve gore do Subotice. Kad već govorimo o opremi, generalno, da li u vašim ordinacijama postoji sve ono, uvek nešto treba, ali da li postoji sve ono da ja kao pacijent, kada budem došao na pregled, da imam poverenje da će vaši lekari da me na najsavremeniji način pregledaju? Dom zdravlja Pirot se drži tog standarda koji definiše naše potrebe i sve naše službe u okviru svojih mogućnosti, ne mogućnosti nego obaveza koje imaju, su popunjene svom onom potrebnom opremom koja im služi u svakodnevnom njihovom radu. Dom zdravlja Pirot je možda s tog aspekta malo pošteđen, obzirom da nema ove razvijene dijagnostičke službe koje puno koštaju, kao što je rengen i ultrazvučna dijagnostika, kao što je laboratorijska dijagnostika. To su službe koje su zajedničke službe za pirotsko zdravstvo, ali su organizovane u okviru opšte bolnice Pirot. Tako da je verovatno u tom smislu veći problem na nivou opšte bolnice nego doma zdravlja. Dom zdravlja zahteva neki niži nivo, da tako kažem, opremljenosti, ali sve ono što je zakonodavac predvideo, dom zdravlja ima, čak i iznad tog nivoa. To je dobro čuti. E sad vraćamo se onom problemu koji ste malo pre načeli, a to je nedovoljan broj zdravstvenih radnika. Najavljeno je da će od 1. januara Bože zdravlje biti drugačije do tada. To nije problem samo u Pirotu. Koliko ja imam informacija, to je generalni problem u celoj Srbiji. I u svim oblastima. I u svim oblastima. Negde ovaj problem sigurno izraženiji, negde manje izražen. Mi do ovog trenutka u Pirotskom domu zdravlja nismo imali tih problema iz razloga što smo u nekom periodu ostvarili neke, da ih nazovemo, rezerve. To su oni, po meni, opet kažem, nejasno definisani viškovi, jer standard je nešto što je rastegljivo, a mi ga ovde u medicini primenjujemo kao nešto što je zapečatjeno. Tako da isti standard primenjujemo i u razvijenim društvenim zajednicama, isti taj standard primenjujemo i u manje razvijenim društvenim zajednicama. Da ne pričamo o specifičnim potrebama pacijenata koji su različiti od regiona do regiona. Upravo zahvaljujući tim nazovi viškovima, mi smo do sada uspešno mogli da prevazilazimo te potencijalne probleme koji su mogli da nam se dese sa osipanjem kadra. Pre svega zbog tog prirodnog odliva, jer starostna struktura zaposlenih u Domu zdravlja Pirot nije povoljna. Nije povoljna. Posebno ovo s aspekta onih specijalističkih službi u okviru kojih ovi problemi mogu da budu žestoki. Tu pre svega mislim na ginekologiju i mislim na pedijatriju. Ne manji problem su sigurno i dodatno edukovani, odnosno specijalisti opšte medicine, pa i specijalisti urgentne medicine, gde polako u tom stručnom pogledu smo doživeli, ne u onom pravom smislu, devastaciju kod kadra, ali taj odnos između lekara opšte medicine i specijalista ide sad, ima negativan trend, odnosno broj specijalista se smanjuje na račun lekara opšte medicine. Problem je takođe u okviru postojećih zakonskih rešenja, a zbog tih nazovi viškova, mi ne možemo na adekvatan način da angažujemo dodatno, posebno lekare, u situacijama kada su oni iz raznoraznih razloga odsutni, što zbog specijalizacije, što zbog dugačkih bolovanja. Nama zakonodavac ne dozvoljava da po automatizmu, kao što je to nekada bilo, da izvršimo tu zamenu, nego smo i dalje u obavezi da se preko te Republičke komisije za kadrove, specifično ove komisije pri Ministarstvu zdravlja,
da obrazlažemo i da eventualno dobijemo pozitivno mišljenje za angažovanje. Sve se to u ovom trenutku pravda tom uredbom o zabrani zapošljavanja. Da li će to biti drugačije kada se ova uredba bude ukinula, opet ne mogu odgovorno da kažem da će biti povoljnije. Sve u nadi da će možda taj novi pravilnik koji će uslediti nakon ovih, usvajanja ovih novih zakona u zdravstvu, da će nam možda doneti neku povoljniju situaciju, povoljniju kadrovsku situaciju, da u zavisnosti od specifičnosti potreba u samoj sredini, u samoj zdravstvenoj ustanovi, dobijemo neku, ajde da kažem, slobodu, koja će takođe biti ograničena, ali ne ovako strogo, jednako kako u Beogradu, tako i u Pirotu, tako i u Preševu i tako dalje. Za sada, u ovoj godini, se očekuje dodatno osipanje kadra, odlaze nam ginekolozi, odlazi nam pedijatar, u narednoj godini još dva pedijatra, još jedan ginekolog. U opštoj medicini smo već u problemu, tu smo pali ispod normativa, tako da se povećava pritisak na one ostale izabrane lekare. Tražimo od Ministarstva zdravlja da nam odobri, za sada još uvek nismo dobili pozitivan odgovor. Iskreno se nadam da će nam to biti omogućeno, jer su argumenti na našoj strani. Čujem da penzioneri rade u ginekologiji. U bolnici ste videli da rade penzioneri. Opet kažem, u domu zdravlja nismo imali takvu situaciju. Na jesen očekujemo povratak sa specijalizacije dva mlada ginekologa i dva mlada pedijatra, koji će, ali opet jedno kratko vreme, pokriti ono što će se aktuelno desiti, ali u narednom periodu će nama trebati novi mladi lekari koji bi trebali da krenu na svoje dodatno stručno usavršavanje kako bi na adekvatan način pravovremeno mogli da zauzmu mesta onih koji će u narednom periodu odlaziti. Nemamo penzionera, ali eto, to je još jedna, čini mi se, naša specifičnost. Imamo tržište rada prepunjeno mladim lekarima, a u zdravstvenim ustanovama imamo angažovanje penzionera. Znam da je teško dobiti i specijalizacije, da i tu ima povuci potrebe. I tu su specifične okolnosti, odnosno posebni uslovi koje je potrebno da zdravstvena ustanova zadovolji, da ih ispuni kako bi dobila saglasnost za specijalizaciju. Mi smo završili u ovoj godini, za sada u ovom prolećnom periodu, Dom zdravlja je dodelio jednu specijalizaciju iz pedijatrije, jer tu u ovom trenutku imamo tehničku mogućnost da pošaljemo lekara, čak i u situaciji da nam se ne omogući njegova zamena za vreme njegovog odsustva, a restriktivno sa drugim specijalizacijama vidjet ćemo kako će to nadalje ići. Mada i ova specijalizacija nije završena, mi očekujemo pozitivno mišljenje Zavoda za javno zdravlje na ovu specijalizaciju. Ja računam da će ono biti pozitivno, obzirom da se ta specijalizacija i našla u našem planu stručnog usavršavanja, pri čemu se i zavod izjasnio pozitivno, ali opet u krajnjoj instanci će Ministarstvo zdravlja, kada bude raspisalo konkurs i mi aplicirali, sa ovom specijalizacijom dati definitivno svoje mišljenje, hoće li da mi odobriti ili ne. Da li možete mi kažete, po sistematizaciji, s obzirom na veličinu grada i tako dalje, tu su i sela, koji je broj predviđenih lekara, sestara i tako dalje, a kako plivate, sa kojim brojem? Znate šta, same brojke za laike neće značiti mnogo. Neko će možda reći da je to mnogo, a neko da je malo. S aspekta organizacije... Ne, ali vi znate obaveze, znate potrebe. Tako je. Kod nas je u Domu zdravlja Pirot sistematizovano, dakle po normativu 52 lekara za sve službe Doma zdravlja, pedijatrijska, ginekološka, služba opšte medicine sa svim terenskim ambulantama, kućna nega, hitna pomoć. 52. Mi imamo 58. To su ova šest lekara koja sam malo pre spominjao, koji se nalaze na specijalizacijama. Da. Da nije bilo njih, mi ne bismo imali specijalizante. Što se tiče, dakle, šest lekara nas država vodi da smo u višku. A mi vidimo da imamo problema u pojedinim službama. A što se tiče
medicinskih tehničara, oni su trenutno u višku za 15. Za 15. Ovo 98 je naše faktičko stanje, 83 je normirano. Zato ja kažem, ove cifre su relativne. S aspekta struke, praktično, kada se suočimo sa problemom organizacije rada u pojedinim službama, mi vidimo gde je to možda više, gde je to manje. Jeste da mi imamo i tu mogućnost da vršimo preraspodelu u okviru same ustanove, što je, kako pričaju, i benefit od novog zakona o zdravstvenoj zaštiti, od tog eventualnog spajanja više zdravstvenih ustanova u jednu, da će u stvari taj zakon omogućiti lagodniju fluktuaciju kadra iz jedne organizacione jedinice u drugu. To je u okviru starih zakonskih rešenja bilo moguće, ja sam jedan od primera, ja sam radnik Doma zdravlja, a radim i u opštoj bolnici Pirot na odgovarajući način zajedno sa mojim kolegama iz Doma zdravlja. Bitna je dobra volja, ovde će i pravno to biti na drugačiji način omogućeno, pa sad, ja ne bih volao samo da se koliko sutra, kada ova zakonska rešenja budu primenljiva, da se desi da se nekim zdravstvenim ustanovama daje prioritet u odnosu na druge zdravstvene ustanove, što ne bi bilo dobro. Da. Obaveze svih organizacijunih jedinica su jasno definisane i izvršenje tih obaveza je nešto što je a priori obaveza, ne samo zakonska, nego i moralna, i etička, i sa svih aspekata. Kako sad to objašnjavate? Ranije zakon rekao da se razvoje bolnica, dom zdravlja, e sad će ponovo novi zakon kaže da se vrate na stara. Ko dobija, ko gubi? Pa vidite, ja sa aspekta mojih godina i mog iskustva mogu da kažem da sam učestvovao već u onoj akciji razdvajanja zdravstvenog centra. Koliko ja imam informacije kako je to tada prezentovano, to je rađeno iz praktičnih razloga, pošto je sama delatnost, bez obzira što se ona nadovezuje jedna na drugu, primarna na sekundarna, sekundarna na tercijalnu, ipak je svaka ta organizaciona celina za sebe specifična i lakše je sagledavati poslovanje takvih organizacijonih celina nego sagledavati poslovanje jednog konglomerata. U te 2010. godine su se većina pozitivno izjašnjavali, kao i mi ovde u Pirotu, pozitivno u odnosu na taj zahtev koji smo tada imali, na to razdvajanje. U ovom prethodnom periodu, evo, bezmalo će biti 10 godina tog iskustva, Dom zdravlja Pirot, a koliko čujem od svojih kolega i drugi domovi zdravlja, su se našli u lagodnijoj situaciji kao samostalne ustanove, nego ustanove u okviru tadašnjih zdravstvenih centara. Poslovanje je izdvojeno i korišćenje finansijskih sredstava je jasno definisano. Ovde ne mislim samo na finansijska sredstva koje nam obezbeđuje Republički fond za zdravstveno osiguranje, dakle ta budžetska sredstva. Ovde prevashodno se misli i na onaj drugi prihod, taj sopstveni prihod, pri čemu to su one ekonomske usluge koje ne padaju na teret zdravstvenog osiguranja. Domovi zdravlja su tu u boljoj poziciji, pre svega jer imaju jednu specifičnu službu koja ekonomski funkcioniše, to je služba medicine rada. Dom zdravlja Pirot je sačuvao tu svoju službu i ona uspešno posluje. Taj novac koji oni zarade koriste prevashodno za svoje zarade, za svoje troškove, a onda ostali deo novca za ostale potrebe u okviru doma zdravlja. U budućnosti ne znam kako će se na taj novac računati. Sve u jedan budžet. Tako je. E sad, naravno, ljude interesuje, dve stvari su tu onako interesantne. Jedno je kad će to krenuti, to će biti potrebno i kadrovska rešenja nova i mnogo toga, i da li to znači da se dom zdravlja skida sa budžeta grada? Samo ova procedura te ponovne fuzije
će se produžiti u 2020. godinu. U okviru postojećih rešenja neka mogu a priori odmah da se primene, ali većina članova iz ovog zakona će moći da se primenjuje od trenutka kada Ministarstvo zdravlja donese odgovarajuće podzakonska akta, odnosno pravilnike. Da reguliše odnos. Prvi taj pravilnik ili uredba, to će u stvari biti uredba, to je uredba o planu mreže. Mi u ovom trenutku, bez obzira što su zakoni stupili na snagu 11. aprila, ne znamo kako će izgledati buduća šema srpskog zdravstva. U kojoj sredini će kakva ustanova postojati. Novim zakonom je predviđeno da ponovo je predviđena mogućnost formiranja zdravstvenih centara. Ali na sceni ostaju i domovi zdravlja, i apoteke, i specijalne bolnice, i opšte bolnice, i klinički centri, i kliničko-bolnički centri, i poliklinike i sve to. I zdravstveni centri kao novi entitet u okviru ovog zakona, jer prethodni zakon ih nije prepoznao od 2010. godine. Mi u praksi imamo nešto sasvim drugo. Nekoliko zdravstvenih centara je nastavilo svoje funkcionisanje od 2013. godine, kada je bio zadnji rok za njihovo rasturanje, do današnjeg dana. Dakle, to je punih 6 godina funkcionisanja tih zdravstvenih centara mimo zakona. Ja neću to da komentarišem, svako neka izvuče zaključke na svoj način, ja imam svoje zaključke. E sada će se ovi zdravstveni centri legalizovati, već su legalizovani po novom zakonu i najverovatnije će se formirati neki novi, opet da ponovim, sa jednim... Čini mi se glavnim interesom kako se to prezentuje zbog te slobodnije fluktuacije kadrova. Mi ćemo to videti tek tamo negde najkasnije januara meseca 2020. godine, kada je rok da ministar zdravlja donese uredbu o planu mreže. Tek nakon toga će i bivši i budući osnivač donositi svoja posebna akta, pri čemu će lokalne samouprave prepustiti osnivačka prava Vladi Republike Srbije, odnosno Ministarstvu zdravlja, a Vlada Republike Srbije će morati da donese svoj novi osnivački akt, pri čemu će dom zdravlja ili novi zdravstveni centar biti u njihovoj ingerenciji. Dakle, to imam obavezu pre svega zbog sebe da kažem i zbog široke javnosti. Nekada smo imali decentralizaciju zdravstvenih vlasti, a sada imamo ponovnu centralizaciju zdravstvenih vlasti. Koliko je to dobro i loše, praksa će pokazati. Ja imam pozitivno mišljenje iz ovog prethodnog perioda o posebnom poslovanju. Bili ste i u jednom i u drugom. Bio sam i u jednom i u drugom. I sticajem okolnosti, mislim da neću doživjeti da budem u toj novoj organizaciji ovde u Pirotu, da će moj radni vek proći do tada, a oni koji budu nastavili će verovatno morati, neverovatno, morat će da se povinuju tim novim zakonskim rešenjima i da se trude da za svoje organizacijne jedinice za koje će preuzeti odgovornost se trude da one funkcionišu makar onako kako su do sada, ako ne i bolje. Direktor, hvala vam za razgovor. Hvala vama.